Tomas i drugari. Spasen iz otpada. Lokomotive debelog kontrolora vredno su radile. Ponosne su kad im kaže da su korisne. Danas idem na otpad, rekao je Edvard Tomasu. Molim? Zar već? Pa nisi ti baš tako star, odgovorio je Tomas. On se samo šalio. Otpad je bio pun zarđalih starih automobila i lokomotiva. Tu bi ih rastavljali na delove, stavljali u vagone i Edvard bi ih vukao do čeličane gde bi ih topili i ponovo koristili. Danas je Edvarda u dvorištu čekalo iznenađenje. Traktor. Zdravo, rekao je Edvard. Ti nisi kvaran i zarđao, šta ti radiš ovde? Ja sam Trevor, raskomadat će me sledeće nedelje. Šteta, rekao je Edvard. Moj vozač kaže da mi je potrebno samo malo farbe, poliranja i ulja, tada bih izgledao kao nov, ali gazda kaže da sam staromodan. Edvard je zafrktao. Ljudi iza mene kažu da sam staromodan, ali ja na to ne obraćam pažnju. Debeli kontrolor kaže da sam korisna lokomotiva. Čime se ti baviš? Moj gazda me je slao od polja do polja. Sakupljali smo kukuruz, vukli debla i radili još puno toga. Deca su volela da nas vide. Trevor je zatvorio oči, prisećao se. O da, volim decu. Edvard je krenuo na stanicu. Šteta za njega, šteta za njega. Moram da pomognem Trevoru, moram. Prisećao se svih svojih prijatelja koji su voleli mašine, ali nikome od njih nije trebao